Ovih dana u Kulturnom centru Ruma zaista ne manjka dobrih dešavanja, festivala, pozorišnih predstava, pa evo prilike da najavimo još jedan festival. Sa nama je direktor ove ustanove Boško Bogičević. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Jeste zadovoljni kako je publika odreagovala na predstavu Let iznad kukavičeg gnezda ili je to sada već bilo očekivano s obzirom na to da ste onako imali dobar program u protekloj godini? Mislite u ovoj godini? U ovoj godini, da. I protekloj pozorišnoj sezoni, ali i ovoj, da. Da, pa bilo je za očekivati da će biti posjeta izuzetna. Predstava je prodata nekoliko dana ranije. Ekipa je bila u sastavu, kako da kažem, reprezentativnom. I ono što se desilo na kraju predstave, to je samo praktično epilog svega onoga što je usledilo na sceni u velikoj dvorani Kulturnog centra. Apsolutno sam zadovoljan, mada ćemo mi ovu godinu završiti sa još jednom izuzetnom predstavom, a to je Sumnjivo lice Jugoslovenskog dramskog pozorišta. To je znači ipak dogovoreno, ali tako? Jeste dogovoreno, da. Kada smo prošli put razgovarali o programu, niste bili sigurni, a evo sada vidimo da ipak nova informacija stiže. Da, to je predstava koja će se desiti kod nas 1. decembra i što se tiče pozorišnih predstava i pozorišnog programa za ovu godinu, to bi bilo otprilike to. A ćemo mi sada da pričamo o nečemu što je mnogo bliže, a to je vikend pred nama, prvi međunarodni festival velikih tamburaških sastava. Je li se tako zove? Jeste, upravo tako, da. To je festival koji će se prvi put održati uopšte u Srbiji i upravo u našem gradu. A to je praktično festival koji je proizašao iz Festivala tamburaških orkestara Srbije, koji se održavao redovno 24 godine. Tako da smo ove godine prvi put napravili jedan međunarodni festival. Znači da ste prerasli Srbiju na neki način? Da, pa eto, hteli smo to da uradimo ovoga puta, to će biti prvi put i nadam se da će to biti tradicija, tendencija, ideja jeste da se to održava bijenalno svake druge godine, ali ne uvek u našem gradu, nego da festival šeta, odnosno drugim rečima da sledeći put bude domaćin neko od ovih orkestara iz inostranstva, odnosno praktično to su Republike naše bivše Jugoslavije, pa da se desi za dve godine tamo. Da li će to biti Hrvatska, da li će to biti Slovenija, da li će to biti Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, vidjet ćemo. Šta našu publiku u Rumi očekuje ovog vikenda, kada, gde, u koje vreme i šta to mogu da poglede, odnosno da poslušaju na prvo mesto? Pa upravo kako ste i vi rekli, 9. i 10. znači u sobotu i nedelju, sa početkom u 19:30 u velikoj dvorani Kulturnog centra nastupit će 5 orkestara u sobotu i 5 orkestara u nedelju u okviru te manifestacije, odnosno festivala, prvog međunarodnog festivala velikih tamburaških sastava, koji je inače takmičarskog karaktera i njega će pratiti žiri, koga će činiti i članovi žirija i sa strane, odnosno iz Hrvatske konkretno. U subotu će nastupiti 2 subotička orkestra, nastupit će naš orkestra iz Rume Matija Gubec, treba nastupiti orkestra Kud Dragatuš iz Slovenije, a u nedelju će nastupiti orkestar Lira iz Novog Sada, orkestar Brodski tamburaški orkestar iz Hrvatske, Gradski tamburaški orkestar Branko Radičević, Gradski tamburaški orkestar iz Stare Pazove i u nedelju će nastupiti i tamburaški orkestar Radničkog putničkog društva Pelagić iz Banja Luke i zaboravio sam da kažem da će u subotu nastupiti i tamburaški orkestar Banja Luka. Verujem da je to jedan izuzetan program i onako jedno izuzetno uživanje za sve ljubitelje tamburaške muzike, pa i oni koji ne slušaju tamburašku muziku, ali mogu da je zavoljali tako, kada su ovakvi sastavi u pitanju. Pa na prvo mesto je muzika, znate. Muziku možete samo deliti na lošu i na dobru. Ovoga puta su tamburaši na redu. Mi smo imali inače vrlo ozbiljne propozicije, imali smo vrlo ozbiljnu selekciju i tako da je to ovoga puta, to je ono najbolje što imamo na prostorima bivše Jugoslavije i u našoj zemlji. Ja se nadam da će to i uroditi plodom, odnosno da ćemo imati jedno i drugo veče izuzetno, pre svega i kvalitetno i na jednom ozbiljnom umetničkom nivou. S obzirom na to da je Ruma festivalski grad, da imamo mnoštvo festivala koji se održavaju upravo u Kulturnom centru Ruma, jedan je skoro završen, možemo reći da očekujemo dobru organizaciju i onako dve dobre i prave festivalske večeri. Manje više što se tiče priprema i organizacije, stvari su privedene kraju, zna se sve da u poslednji detalj šta treba da kad da se desi. Očekujemo samo da gosti dođu u subotu i da naprave jedno lepo večer, ne samo gosti nego i naši domaći ansambli i da se to ponovi i u nedelju i na kraju
Kada bude posljednji orkestar nastupao, to je Staro Pazova, žiri će za to vreme odraditi svoje deo posla i na sceni u Velikoj dvorani ćemo imati i podelu priznanja, to su prva, druga i treća nagrada i najveće priznanje, odnosno Grand Prix, koja ovoga puta nosi ime Save Vukosavljeva, prvog dirigenta i osnivača Velikog tamburaškog orkestra Radio Novog Sada, sada u stvari zapravo RTV-a. Hvala vam što ste bili sa nama i vidimo se u subotu uveče u Velikoj sali Kulturnog centra Ruma. Hvala i vama.